Dobar dan, ovo je pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Prošlog vikenda Demokratska stranka izabrala je novo rukovodstvo. Za predsjednika je na generalnoj skupštini ponovo izabran Zoran Lutovac. Stranka je dobila i 5 potpredsjednika, novi glavni odbor, a izabran je i predsjednik političkog saveta. Dragana Rakić, gošća pravog ugla, dobila je najviše glasova i ponovo je izabrana za potpredsjednicu stranke, a DS ima i jednog novog potpredsjednika, Miodraga Gavrilovića, nekadašnjeg jednog od lidera studentskih protesta danas, od prošlog vikenda, dakle, potpredsjednik Demokratske stranke. Dobar dan, dobrodošli u pravi ugao. Gospodin Gavriloviću, ja sam rekla jedan od lidera studentskog protesta 90. godina. Mediji su pisali i sin nekadašnjeg potpredsjednika DS-a Slobodana Gavrilovića, potpredsjednika u vreme Zorana Đinđića. Da li vam smeta to sin? Ne, kao referenca? Mene to imponuje, iskreno. Moj otac je meni veliki prijatelj u životu i dosta mi je pomogao da stasam ono što jesam danas. Zaista sam ponosan na neka uverenja koje mi je davao kroz život. Meni je to drago. Znam da ljudi to mogu da tumače na način na koji to oni vide i pretpostavljaju. To mi ne smeta. Dragana, najviše glasova dali su predstavnici članstva Demokratske stranke vama za potpredsjednicu. Kako to, vi ste bili potpredsjednica u jednom veoma burnom periodu Demokratske stranke, kako doživljavate taj najveći broj glasova? Pa, iskreno da vam kažem, potpuno je nebitno ko je od nas potpredsjednika dobio koliko glasova. To zaista nije merljivo. Ja sam pre 3 godine, kada sam prvi put birana za potpredsjednicu, nisam dobila najviše glasova. Ovo vidim prosto samo kao vid nekakve podrške do sadašnjoj politici celokupnog rukovodstva Demokratske stranke, ne samo meni lično. Tako da je to upravo želja našeg članstva, jednostavno jasni kurs kuda plovi brod Demokratske stranke. A to je kurs oštre opozicije ovom režimu koji je potpuno razorio naše društvo. To je kurs da će na prvom mestu svim funkcionerima Demokratske stranke i svakom članu biti rad za javno dobro, rad u interesu naših građana, a ne lične ambicije. Znači, lične ambicije dolaze na nekom trećem, četvrtom mestu. Demokratska stranka birala predsjednika, a vi u Demokratskoj stranci vrlo polažete na to da Demokratska, za razliku od drugih partija, ima proceduru, da je demokratija u srži stranke. Jedan kandidat za predsjednika stranke, pa neki komentarišu da to nije baš demokratija u nekom idealnom svom pojavnom obliku. Apsolutno ne stoje takvi komentari. Ovo je bila 22. izborna skupština Demokratske stranke. Demokratska stranka je 22 puta birala svoje rukovodstvo. Dešavalo se u našoj istoriji da je bio samo jedan kandidat i 2010. i 2008. Čini mi se i 2006. 4. godine, 98. i tako dalje. Znači, to se dešavalo, nije ovo prvi slučaj. Suština je da su procedure po kojima se biraju rukovodstvo transparentne i fair. Jedino Demokratska stranka, jedino u Demokratskoj stranci članstvo bira svoje rukovodstvo, bira svog predsjednika i jedino je predsjedništvo Demokratske stranke smenjivo. Kao što vidite, Zoran Lutovac je 8. predsjednik od kada je Demokratska stranka reosnovala svoj rad, znači u ovih proteklih 31 godinu, a pogledajte druge partije gde su. Znači, Demokratska stranka je postavila standard što se tiče izbora i za druge stranke, a i za državu. Da su nam u državi ovakvi izbori, ne bismo bili danas gde su. To je pitanje. O tome ste pisali, gospodine Gavriloviću, i kao član kluba Izborne demokratije unutar DS-a, pa kažete, pravi izbori nisu izbori ako nema dva kandidata. To ste jednom, ne ovim povodom, to ste jednom pisali. I ovo što kaže gospođa Rakić, kakvi su nam izbori u stranci, pokazujemo kakvi bi nam bili izbori u državi. Je li falilo onda, da li je falila veća ponuda? Da li Demokratsku stranku zabrinjava to ako nema drugog kandidata, makar on bio i slabiji od Lutovca koji je izabran? Pa ja mislim da smo mi imali dva kandidata, suštinski gledano, ne pričam sada samo o skupštini
Prošle godine je se stvarno desila jedna neverovatna, da kažemo, politička neprimerena borba u okviru Demokratske stranke. Mislim da je tada Demokratska stranka zaista odlučila, imala je jednu neprimerenu ponudu i ponudu da bude Demokratska stranka na svojim principima. Jako je teško posle 30 godina i dalje verovati u bazične osnovne principe u situaciji u kojima smo se nalazili. Tada ja mislim da je Demokratska stranka, iskreno govorim, odlučila se ko i na koji način bi trebao da stabilizuje i da reformiše stranku u ovom periodu u kojem se mi sad nalazimo. Pretpostavljam i razmišljam o tome da ljudi koji su eventualno možda imali i neki drugačiji način i pogled na to kako bi Demokratska stranka trebala da ide u ovom periodu, prvo nisu, po mom mišljenju, imali uopšte neku percepciju koja bi im dala njima i snagu i energiju, prosto su vidjeli da to nije za njih prihvatljivo i da ih možda Demokratska stranka sad ovako ne bi prihvatila, u smislu nemaju neku snagu. Tako ljudi nisam video, nagađam. A sa druge strane, ovo je, da kažemo, potvrda. Na neki način, članovi Demokratske stranke taj kontinuitet od poslednjih godinu, godinu i po dana potvrđuju i smatruju da smo bili u dobrom pravcu, smo išli, u smislu, to je jedno zaokruživanje, jedna nagrada, jedna zahvalnost, jedna, na neki način, potvrda da smo dobru stvar uradili. Mislim da to nije greška. Imali smo više kandidata za potpredsjednike, tako da... E sad, i to, kandidati za potpredsjednike, 8, čini mi se, na 5 mesta, koliko se... 7 je bilo. Da, bilo je više najavljenih kandidatura, ali su neki kandidati odustali u procesu. Zbog toga što ćemo pričati kasnije i o tome gde vidite Demokratsku stranku i kakva je sudbina Demokratske stranke, da li to zabrinjava da na 5 koji se biraju imate samo 7 kandidata? To, ako kažete da nije reč o nedostatku demokratije, može da ukaže na jedan drugi problem, nezainteresovanosti čak i članstva Demokratske stranke za neki ozbiljniji politički angažman. Od apatije pate građani, to pokazuju istraživanja. Da li ovaj slab odziv za kandidovanje vama govori da ima apatije i u redovima demokrata? Ne bih se složila sa vama da je ovo slab odziv. U nedelju je došlo skoro 400 ljudi iz čitave Srbije, delegata Demokratske stranke. Imali smo delegate iz Subotice, sa Kosova i Metohije. 400 ljudi je bez ikakve potpore od centrale. Znači, 400 ljudi je izdvojilo čitav jedan dan i sami su finansirali svoj dolazak u Beograd. Čak su neki morali da prenoće u Beogradu da bi se vratili, jer nisu mogli istom danu da se vrate svojim kućama. To govori o jednom velikom entuzijazmu kod ljudi. Aleksandar Vučić nema šanse da skupi 400 ljudi koji će sami da upale svoje automobile i da sami finansiraju svoj put ili da sami plate autobus da bi došli da ga čuju. Znači, to jedino Demokratska stranka danas može u Srbiji. Ja se ne hvalim time. Meni je žao što smo mi jedini, što druge stranke nemaju taj entuzijazam kod svog članstva. Trebalo bi da ga bude više, slažem se sa vama, ali danas je jako teško biti izložen ovako, izložen i u prvom redu biti predvodnik borbe protiv ovog režima. Mi smo svi jako dobro svesni toga da upravo zbog ovog našeg ovako javnog rada, odnosno opozicione političke borbe, možemo da imamo i već imamo problem i u našim profesionalnim karijerama i članovi naših porodica su takođe izloženi mobingu i određenim pretnjama i u krajnjem slučaju i zdravlje dosta ugrožava ovaj stres i ova neprekidna borba i život na točkovima i tako dalje. Svih ovih 5 potpredsjednika koji su izabrani, svi smo mi i porodično i profesionalno ostvareni ljudi. Mi ne živimo od politike. Ja mislim da je ovo prvi put u istoriji Demokratske stranke, da Demokratska stranka ima 5 potpredsjednika koji imaju svoj posao nezavisno od politike. Imamo Nenada Mitrovića iz Vladičinog Hana, veterinara koji zajedno sa svojom suprugom veterinarkom ima jednu od najboljih veterinarskih ambulanti u Srbiji. Moj današnji kolega ovde i vaš sagovornik Miša je vlasnik veoma uspešne privatne firme. Ja radim u gradskoj biblioteci. Kolega Branimir Jovančićević je redovni profesor na Hemijskom fakultetu. Koleginica Tanja Manojlović je novinarka. Tako da svi mi imamo naše karijere i mi svesno žrtvujemo naše karijere i svesni smo rizika koji donosi ova opozicijona borba. Zašto žrtvujete uspešnu karijeru, gospodine Gavriloviću? Vi ste počeli 90-ih politički angažman, najpre kao student,
a potom i kao odbornik na lokalu, član Demokratske stranke. Šta vam ovo treba? Koliko vas je ljudi to pitalo? Ja to pitam demokrate po Srbiji. Sad kad smo imali kampanje, ih pitam šta vam ovo treba? Šta nam ovo treba? Zašto smo tu? Zašto posle toliko godina u kojima smo imali velike lomove i lični problemi razočarenja, odakle nam snaga? Znate, u ovoj državi se sve kupuje. Mi smo imali te 90. godine kada su trgovali sa teritorijima, nacionalnim osjećanjima, životima, drogom, oružjem. Danas je to isto, samo što je to neko Instagram izdanje. I u toj trgovini novac postaje prioritet. Oni prosto kupuju sve. Mi smo svedoci da se kupuju skupštine, sve skupuju opštine, da se kupuju policija, huligani, mafija, sve se kupuju. Ko je za to kriv? Sve je za to, da. Negde ne možemo da kažemo i dvojimo krivicu, samo jednog čoveka kažemo on je kriv za to. Veliki broj stvari koje se tu desilo. Ja najviše krivim tu komunističku svest koju prosto sa njom se nismo dobro izborili u nekom određenom trenutku. Suviše se polagalo na to da u državi imamo jedan talas koji diktira jedan čovek i to je veliki problem. Mi smo se slabo u nekom trenutku izborili sa našim željama da napravimo prave institucije. Sve to bilo krhko. Ali neću kažem da smo mi pali na nekom ispitu. Prosto smo bili jedna slamka od mnogih u tome koji su možda najviše želeli i oni koji su danas u Demokratskoj stranci najviše žele za tim. Vi se ipak ne izvinjavate zbog komunizma građanima. Vi ste se u ovoj maloj kampanji predizbornoj u Demokratskoj stranci izvinjavali zbog onoga što je radila Demokratska stranka. A ovo o komunizmu je vrlo zanimljivo. Komunizam je bio svuda u okruženju, posle su se ljudi nekako izborili. Mora da je bilo još nešto. Zašto ste se vi u kampanji izvinjavali građanima Srbije? Kad pomenete komunizam i da je zanimljivo, jeste. I to je jedna posebna tema. Jako duga. O tome mogu dugo da pričam, to me strašno zanima. Ja sam dosta svog života posvetio tome da pronađem uzrok i razlog zbog čega se mi danas nalazimo ovde. Demokratska stranka sigurno nije glavni razlog zbog čega se mi danas nalazimo ovde. Jer da je to tako, mi bi danas verovatno bili u Evropskoj uniji, da smo samo mi bili ti koji se pitaju i koji žele da odluče. Na kraju Demokratska stranka je izgubila izbore tako što su ljudi glasali. Imali mogućnost da glasaju i imali mogućnost da nas mene na najdemokratski mogući način. Danas je pitanje da li ćemo doći do toga. Ja sam se izvinio građanima Srbije zato što smo imali šansu. Zato što smo imali jedno vreme u kome smo mogli da uradimo stvari koje nismo uradili. To mi je krivo. Žao mi je zbog toga. Potrošili smo vreme i nas i potrošili smo vreme ljudi koji su nam dali poverenje. Šta će se sada, Dragana, šta se i može li se promeniti? Demokratska stranka je, kažu neki, gotovo na izdisaju. Kada se posmatra po onom kriterijumu istraživanja javnog mnjenja, popularnost političkih partija, tu se Demokratska stranka čak više ni ne pojavljuje, nego se pojavljujete kao ostali. Svi ostali, oni koji imaju nekoliko procenata podrške, a pojedinačno ispod jedan. Može li Demokratska stranka ova ovakva, kako mi vi opisujete, sa tim ljudima da se podigne bar do 3, odnosno 5% samostalno i da pređe cenzus? Prvo bih rekla da sve zavisi čije istraživanje javnog mnjenja čitate i gledate. Ja sam gledala i neka druga istraživanja javnog mnjenja koja se razlikuje od ovih podataka što ste vi rekli, ali nebitno je da li Demokratska stranka ili bilo koja druga stranka u Srbiji ima 2, 3, 4, 10%. Dogod nemamo 51%, ništa nam ne vrede naši pojedinačni rejtinzi. Trenutno pojedinačni rejting nije u fokusu. Nama je u fokusu da napravimo što širi front sa svima koji su iskrena opozicija i autentična opozicija, beskompromisna opozicija ovom autokratskom režimu, jer nema sreće i nema razvoja društva pod autokratskim režimom. Znači, želimo da napravimo
što širi front, pozivamo u toj borbi i naše partnere iz opozicije i pokrete udruženja građana, pojedince, svaki čovek nam je dragocen. Kako ćemo uspeti da podignemo nadu i veru kod ljudi? Prvo mislim ličnim primerom. Evo, danas smo se vama predstavili, Miša i ja. Nadam se da će biti prilike da se i drugi potpredsednici budu gosti vaših emisija, pošto oni zaista su relevantni sagovornici na različite teme. Znači, naš lični primer i osluškivanje i razgovor sa građanima. Znači, moramo biti aktivniji na terenu, razgovarati sa građanima, mi to i radimo. Kao i u životu, tako i u politici, najjača je snaga ličnog primera. Mi smo to i istakli u našim predstavljanjima na našoj izbornoj skupštini. Svi smo spremni da zasučemo rukave i već ih jesmo razasukali. Evo, jedna naša potpredsjednica Tanja Manojlović je na Kosovu od juče. Tamo razgovara sa našim demokratama. Tako da očekuje nas veliki rad. Ali ovo što kažete, nas ne interesuje pojedinačni rejting. To je mnogim simpatizerima Demokratske stranke, čini mi se, sporno i nekim članovima sporno. Ovaj proces u poslednjih nekoliko godina se vidi kao proces utapanja stranke u pokrete, opozicione blokove, a najkritičniji kažu utapanja stranke u jednu drugu stranku, jednog bivšeg predsednika, stranku Slobode i Pravde. To apsolutno nije tačno, to dolazi iz Vučićevih tabloida i taj narativ preuzimaju i, nažalost, drugi mediji koje smatramo nezavisnim medijima. Demokratska stranka je apsolutno autentična u sprovođenju svoje politike i nastavlja svoj politički život i politički rad. Trenutno se nalazimo u fazi reorganizacije, imamo oko stotinak odbora po Srbiji, radimo na njihovoj reorganizaciji. Mi imamo, verovali vi ili ne, svakodnevna učlanjenja naših članova. Moje iskustvo putujući po Srbiji je skroz drugačije od tih anketa koje su i smišljenje u stvari ne da bi predstavila javno šta ljudi misle, nego da bi kreirale i da bi uticale na javno mnjenje. Konkretno ja sam bila jednom prilikom učesnica ankete. Ipsos je, na primer, pozvao na fiksni broj, moj fiksni broj, ja sam se javila i postavljali su mi razna pitanja. Ja sam videla da oni tu pitali su između ostalog za koga biste glasali. Ja sam rekla ja bih glasala za Demokratsku stranku. Oni su rekli, ali mi nemamo ponudi Demokratsku stranku. Znači, oni vam već formiraju pitanja tako kako oni žele da... Ali da ono što je nesporno, ja kažem, anketa ništa, koja se ne može sporiti, to su gradski izbori u Beogradu i to je taj ostanak ispod cenzusa. Mene zanima, to je pitanje i za vas, gospodine Gaviloviću, da li je bitnije da stranka, da Demokratska stranka izađe na 5% ili da opozicioni savez sakupi 8 ili 10 ili 12. Vidite, ja nisam razmišljao o tome. Ja sam razmišljao na drugi način, ako mogu da kažem. Ja sam razmišljao o tome u čemu smo mi posebni. Zašto bi danas da nastavim možda odgovor na prethodno pitanje, mislim da se lepo nadovezuje. Zašto bi sada neko bio aktivno u Demokratskoj stranci ili dao poverenje demokratama? Zašto bi to uradio? Hajde da kažemo od toga šta je to što mi imamo, što smo sačuvali, možda se vratili na početak, ali iskreno držimo u sebi. Mi smo sačuvali jednu vrstu dostojanstva. Nije to lako. Nije to možda lako ni razumeti, ali ljudi nisu hteli da se prodaju. U opštoj atmosferi kupovine i trgovine, ljudi nisu hteli da prodaju sebe. Svoje ime i prezime. To je jako važno. Mislim da to ljudi mogu da prepoznaju. Mi treba da se čujemo i da vidimo i da idemo i da razgovaramo sa ljudima i da budemo prisutni više u javnosti i to je naš prvi zadatak što ćemo sada raditi. I sa članovima i sa ljudima koji žele nešto da čuju od nas. Mislim da je to važno da ljudi shvate da ima neko ko želi da se bori da vrati smisao života u Srbiji. Mislim da zbog toga ljudi treba da nam daju svoje poverenje. Mogu li reći koje su se čule od svih kandidata? Poštenje,
pročišćenje Demokratske stranke, kažete, stranka je i stranke su konačno i u ovim u ovom periodu prethodne dve godine konačno otišli svi oni za koje kažete da imaju neki interes. I stranke su otišli ili su udaljeni i neki ljudi koji su bili simboli Demokratske stranke. Može li samo ta priča o pročišćenju, poštenju u 2021. godini, godini uoči izborne godine, da bude dovoljna da napravi nekakav značajan preokret u glavama građana da kažu hajde da se ipak vratim Demokratskoj stranci? Pa naravno da može. Ne bismo bili danas u studiju gosti ovde, nas dvoji ne bismo trčali ovu trku za potpredsjednike Demokratske stranke da ne verujemo u promene. Vi gde god pričate sa ljudima, da li je to u gradskom prevozu ovde u Beogradu na Kalenić pijaci ili širom naše Srbije, vi ćete vidjeti nezadovoljne ljude. Danas su vam nezadovoljni poljoprivrednici. Nema ljudi koji hoće da rade danas poljoprivredu. Ljudi odlaze preko. Nemate danas dovoljno vozača u gradskom saobraćajnom prevozu. Nemate dovoljno konobara koji rade ovde po beogradskim kafićima i ostalim kafićima po Srbiji. Ljudi odlaze. Nezadovoljni su. Da, kažu neću, neću da glasam ni za koga, a ne kažu e, čekao sam Demokratsku stranku. Doći će taj trenutak, mi radimo na tome, znate, ja sam već rekla, mi smo spremni, mi smo ponudili naše lice, našu energiju nudimo naše profesionalne, lične biografije, mi smo ovde zaista zato što nam je cilj da živimo svi bolje, znači i naše porodice, ali prevashodno građani Srbije. Hteli ste nešto da... Hteo sam da kažem, to je suština. Dodate. Ja već dobijam takve poruke. Znate, ja živim 48 godina u ovoj zemlji. Kakve poruke? Treba da je potrebna... Ne, nego mi kažu, bravo što si se kandidovao, verujemo ti, znamo kakav si čovek. Ne zgodi da sam o sebi nešto govorim, ali to su poruke koje ja dobijam od ljudi koje poznajem iz osnovne škole, srednje škole, sa fakulteta, ljude koje sam upoznao u politici, u životu. Nešto negde se zakačilo, to je i hemija i energija, ljudi prepoznaju iskrenost. Možda mi u nekom trenutku našim životima nismo bili u situaciji da budemo na poziciji da donosimo odluke u Srbiji. Možda je to problem i šteta za sve građane, za sve nas. Ali sada smo u prilici. Sada je u prilici da jedna generacija 73. godišta učini nešto što je žela 20 godina. Mi smo ljudi koji prosto živimo ovde, želimo ostanemo da živimo ovde i želimo da napravimo jednu ozbiljnu modernu... Mi smo naterani, mi smo primorani da pravimo modernu državu. Mi se nalazimo u situaciji da mi to moramo da uradimo. Mi moramo to da uradimo. Znači, prosto, ništa na dugo nije preostalo. Mi nemamo prava na grešku. To je nešto što ljudi treba da znaju. Ja sam samo žela još jednu rečenicu da dodam na ovo vaše pitanje. Povratit ćemo poverenje građana ako budemo radili ono što govorimo. A mi smo upravo ti ljudi. Mi govorimo ono i to ćemo i uraditi. Sve što smo danas rekli ovde u vašoj emisiji i što govorimo u razgovoru sa našim sugrađanima, mi zaista verujemo u to i stojimo iza toga. Šta kaže vaša koleginica, novoizabrana potpredsjednica građanima na Kosovu? Ajde da vas pitam to, pošto ste dali šlagvort. Šta je poruka Demokratske stranke građanima na Kosovu i Metohiji? Ako nas pitate koji je stav Demokratske stranke povodom Kosova, evo, pokušat ću da budem vrlo kratka i precizna. Jednostavno, problem Kosova je vrlo kompleksan. Da je mogao brzo da se reši, on bi se verovatno do sada rešio. Ne bi čekao našu generaciju, Mišinu i moju, da mi rešavamo. U svakom slučaju, ovo nije rešenje. Ovo što danas mi vidimo, mi ne znamo koje su karte na stolu. Mi ne znamo šta Vučić potpisuje i šta obećava ljudima sa kojima razgovara vezano za Kosovo. Da li Demokratska stranka, evo odmah da vas pitam, da li Demokratska stranka spada u one grupe stranaka na koje aludira Boško Obradović kad kaže jedan deo opozicije želeo bi da on, Aleksandar Vučić, završi sa Kosovom kako to ne bi nasledili taj problem da se njime bave. Postoji uverenje da se opozicija vrlo upadljivo drži podalje od pitanja Kosova sa tim objašnjenjem ne znamo šta predlaže Aleksandar Vučić. A šta predlaže Demokratska stranka? Ja predlažem direktne razgovore sa predstavnicima Albanaca. Zašto ne pričamo sa njima direktno? Zašto nam treba Evropska unija ili bilo ko drugi da nam bude tutor?
Mi možemo da razgovaramo, razgovarate li vi sa komšijom? Mi smo mogli da razgovaramo. Da, od 99. Okay. Možda 99. Ali sad su se stvari promenile. Neki ljudi dole razmišljaju o tome da mogu sa nama da razgovaram. Ja putujem često na posao. Ja dole imam i ljude sa kojima radim u privredu, izvozim i u Albaniju, radim i u Severnoj Makedoniji. To su stvari koje ja vidim na terenu. Ljudi žele da razgovaraju. Mladi ljudi sa Kosova do 30 godina ne znaju srpski jezik i pričamo na engleskom. 99% njih nije došlo do Beograda i do Niša. Dobro, jel vas pitaju, jeste vi kad završite posao, jeste li vi za nezavisno Kosovo, gde ćemo nastaviti da civilizovano razgovaramo? Me, i šta vi kažete? Pitaju me, ja kažem, ja o tome ne želim da razgovaram. Želim da razgovaram sa vama o tome zašto ne dozvolite ljudima da se vrate u svoje ognjište i zašto pravite problem. Ne želite da razgovarate jer je to gotova stvar ili ne želite da razgovarate zato što je Kosovo po ustavu i po osjećaju velikog procenta građana Srbije sastavni deo Srbije? Ja kad sam dole bio, nisam bio potpredsednik Demokratske stranke, to je bilo znači u prošlom periodu, ja sam govorio ono što govori, ja mislim, većina Srba. I pogotovo ljudi koji imaju taj osjećaj prema Kosovu. Potpuno je, ne može se očekivati da će neko doći sad i reći mi ćemo da potpišemo nezavisno Kosovo. Ali da okrenemo stvari, samo da postavim jednu stvar. Evo sad recimo, primjera radi, Kosovo i Metohija je neka nezavisna država. Šta će se kvalitativno promeniti u odnosu između ljudi koji žive s ove i s one strane? Pa, to je ozbiljno životno pitanje. Jedna strana znači, misli mnogo. Ajde da tražimo. Pitanje, da. Zašto dakle, mi nismo postavili neke stvari i da razgovaramo i pazite može li da se dobiti od potpredsjednika Demokratske stranke odgovor na pitanje nezavisnost Kosova, da ili ne? Pa to pitanje ne možete tako da postavite, zato što da bi se dao kvalitetan odgovor na to pitanje, prevashodno treba uključiti u dijalog jedan široki konsenzus nama je potrebno. Mi treba da čujemo i glasove građana Albanije, Albanaca koji žive na Kosovu i naše Srbe koji su na Kosovu i eksperte i stručnu javnost i apsolutno stavove međunarodne zajednice. Znači, onda možemo, znači, bitno je da se povede jedan široki društveni dijalog i da se tu pronađe najbolje rešenje ne ni za građane koji žive u ovom delu sveta. Znači, nama je to potrebno dobro i održivo kvalitetno rešenje tog problema. Ne može ga doneti jedan čovek kao što je sada to situacija. Jedan autokrata nikada ne može da ponudi ni jedno dobro rešenje. Neophodan je široki razvoj. To je, znate kako, to je isto pitanje kao pitanje za izlazak na izbore u ovom režimu. Da. Znači, vi imate uslove koje mi želimo da imamo da bi izašli na izbore. Želimo da imamo uslove za razgovor o tome gde i na koji način ide Srbija i svaka njena pokrajina. Idemo li ka regionalizaciji, saradnje ili ne. Ja mislim da je to stvarno jako važno. To su te institucionalne stvari. Možda je Kosovo i Metohija zakasnila sa tim planom Woodrow Wilsona posle Prvog svjetskog rata, kad su ljudi odlučivali ko će gde da živi, pa Maribor kao nemački grad ostao u Sloveniji. Možda je drugačije bilo da smo tada i taj deo Srbije pitali šta ko će i kako će. Možda kasnimo u svim drugim stvarima. Prosto je to tako. Nas je to sačekalo. I ne možemo tek tako da kažemo jesam za ili ne. Ja mislim da stvarno uslovi za razgovor moji da se postave. A kako ćemo imati razgovor sa Prištinom ako ovako teško ide i ovaj politički dijalog? On bi trebalo ovog vikenda tek da počne, što je neverovatno, jer govorilo se da treba da počne što pre, govorilo se pre pola godine. Dakle, šta vi očekujete, šta se realno može Dragana postići u tom dijalogu, ili bolje da pitam konkretnije, šta je crvena linija Demokratske stranke u tom procesu? Ono što mi želimo, mi smo to i definisali našom platformom, stali smo iza naše zajedničke platforme koju je potpisalo 6 političkih organizacija i pokreta, tražimo da se poštuje zakon Republike Srbije. To je suština platforme. Naš ustav i zakon koji govore o tome da građani Srbije treba da glasaju bez pritiska, tajno, da slobodno izražavaju svoju volju, da javni servis i uopšte sve televizije i svi mediji izvještavaju nepristrasno, objektivno itd. Znači, to piše i pred izbore. Da. Mi tražimo da Evropska unija jednostavno nama pomogne, odnosno da nekako pronađemo mehanizme da sadašnju vlast primora da poštuje zakone svoje države. Da li je to realno? Znate kako? Mi danas živimo u jednoj situaciji u kome se vrši edukacija građana.
pod patronatom režima i vladajuće stranke. Potpuno jedna, mi smo svi u nekoj njihovoj političkoj školi. Nama se govori kako ljudi treba da rade. Oni potpuno obrazuju mišljenje i svest ljudi u tome u kom smeru i kako da rade. To je potpuno neprihvatljivo. Mi gledamo... Mogli biste to i vi da radite, samo je vaš glas slabi. Da, ali mi smo bili u prilici to da radimo. I jesmo li radili? Da li smo na taj način sejali strah i ubacivali ljude pretnje i ucenjivali i dovodili njihovu egzistenciju u pitanje da li će glasati za nas ili ne, izbacivali ljude sa posla ako se desi da javno podrže neku drugu stranu. Mi ste imali priliku da vidite Drugu demokratsku stranku. To je važnije od onoga što se danas nama servira. Da li je demokratska stranka u nekom periodu poklekla? Jesmo, mi smo svi ljudi krhki. Dobro, ali nemamo da se ne vraćamo sada na taj imidž koji se stvara o demokratskoj stranci. Sada je trenutak, dakle, novi predsjednik, mislim, stari predsjednik, ali sa novim mandatom, novi potpredsjednici. I šta je minimum posle koga ćete, ukoliko ga ne prepoznate, šta je minimum posle koga ćete se zahvaliti Vladimiru Bilčiku i Tanji Fajon i reći nije ispunjeno, nema ovde uslova za fer izbor i šta će biti onda sledeći korak? O ljudskim pravima se ne pregovara. Znači, ovo što tražimo, mi platformom tražimo samo poštovanje zakona. To je sve što očekujemo od ove vlasti. Mi ne tražimo nikakve, toga ne bude... Mi ne tražimo nikakve ustupke. Uh-huh. A od Evropske unije očekujemo da iste one standarde koje uživaju građani Evropske unije, da se ona isto zalaži da i kandidatkinja za članstvo Evropske unije, kao što je Srbija, pošto je to naša zvanična politika, jeli, da postanemo deo Evropske unije, da isti standardi važe i za naše građane. Da li bojkot je isključen kao opcija? Nije. Da li uh-huh. Bojkot, naravno da nije isključen kao opcija, jer da je isključen kao opcija, o čemu bi mi sad pregovarali? Pa kažu da nema više smisla, da građani više nisu zainteresovani za bojkot. Dobro, a šta ako se uslovi za izbore pogoršaju? A nije isključeno? Nije isključeno. Šta ćemo onda da radimo? Da li možemo da zamislimo situaciju u kojoj, recimo, evo ja sam sad novi potpredsednik i možda imam jednu novu ideju, uh-huh. da napravimo jednu vrstu komisije koja će jednom nedeljom da izađe na televiziju, da bude nepristrasni i kaže, ok, predsednik države je uradio nešto mimo ustava i zakona i da se nabroji tačno šta, na koji način nije poštovao institucije zemlje. Uh-huh. Jer ovde nema poštovanja. Zar je to za vas možda bilo važno? Da li bi to ljudima možda bilo važno? Da shvate šta se dešava, da shvate o čemu mi pričamo. Gde se pronalaze ozbiljni problemi i ozbiljno kršenje zakona i ustava, potpuno jedno nepoštovanje sistema u kojima mi živimo. Ili želimo da živimo. Jednom nedeljno, neki izađe neko i kaže, evo, pogrešili smo i mi tu, ali pogrešili su i ovi koji su na vlasti. Može li biti, na kraju da vas pitam, dogovora opozicionih partija i ukoliko i tog dogovora ne bude, a to je sad treći dogovor gde vidimo da ne ide lako, kako će biti strategija demokratske stranke dalje? Samostalni nastup ili insistiranje na onom zajedništvu o kome vi stalno govorite? Apsolutno, demokratska stranka insistira na zajedništvu jer... Jedino zajedničkim nastupom mogu da se ruše autokratski režimi. Prosto to nas uči iskustvo iz drugih država. Ne postoji univerzalni recept za rušenje autokratskog režima. Svaka država mora da pronađe svoj put. Ali definitivno naš put jeste u sinergijskom i sinhronizovanom delovanju svih nas koji nismo zadovoljni kvalitetom života kakvim danas živimo. Tako da definitivno jedino rešenje jeste formiranje što šireg fronta. Nema veze, nismo možda uspeli u proteklom periodu, ali to ne znači da ne treba pokušavati. I mi istrajavamo u tome i iskreno smo posvećeni želji da zajedno sa drugim opozicionim partijama, sa udruženjima građana, pokretima, svakim pojedincem formiramo zajednički front, jer mi živimo u stvari u jednom predpolitičkom društvu. Ovo je zaista jedna potpuno neuređena zemlja, svedoci smo erozije i devastacije apsolutno svega, i obrazovanja, i kulture, i privrede, i političkog života, apsolutno svega. Na kraju smo imali mesta za Borisa Tadića u toj širokoj koaliciji. Boris Tadić je, kao i svaki drugi čovjek koji je u opoziciji, u jednoj situaciji da može da odluči da bira šta je to što je njemu važno i da li će on da prihvati one uslove i predloge koje mi smatramo izuzetno bitni.
Tako da to njemu ostavljam da odluči da li će ili neće. Hvala puno što ste govorili za Pravi ugao. Potpredsednici Demokratske stranke Dragana Rakić i Miodrag Gavrilović, ostanite uz program Radio Televizije Vojvodine. Vidimo se ponovo sutra u 17.20.